zašto je naš domaćin rođen kao Živić. On je svoju funkciju shvatio čim je došao na ovaj svet, ovo kratkotrajno, ograničeno telesno postojanje, i on svoju funkciju obavlja na majestralan način. Ceo svoj život je posvetio produžavanju i poboljšavanju života ljudi koji su sa njim i oko njega. Projekat Tajna hrane ima za cilj da u Srbiji na prostoru Zapadnog Balkana, koliko je to moguće, smanji procenat oboljenja srca i krvnih sudova. Nažalost, svi znamo da Srbija, koja je, pored toga što je najbolje u vaterpolu, u tenisu u ovom trenutku nije najbolja, ali svi znamo da jeste, u suštini nije zvanično najbolje, u kardiovaskularnim oboljenjima smo lideri. Tako da je to jedna od stvari koju bismo voljeli svi da promenimo. Projekat Tajna hrane upravo je posvećen tome da nas nekako spusti na toj listi, malo dole, ali generalno i sve na Zapadnom Balkanu, zato što ove bolesti itekako zavise upravo od ishrane, od načina na koji se hranimo i od načina na koji živimo, svakako i razmišljamo, to se podrazumeva. Projekat Tajna hrane predstavlja rezultat dugogodišnjeg rada u oblasti ishrane i iskustvo lečenja problema nastali neodgovarajućom ishranom. Doduše, specifična ishrana na ovim prostorima našim ravničarskim, jer Srbija je poprilično različita zemlja, sever ravničarski, centralni, južni deo brdsko-planinski, tako da je tu ishrana bila različita, ali ishrana pre nekih stotina godina je bila primerena ovim prostorima, sada se sve menja, menja se kvalitet hrane, pa je neophodno da se promeni upravo i način ishrane. Projekat Tajna hrane pristekao iz doktrine SINDI programa Svetske zdravstvene organizacije, autor i koordinator, primarius doktor Dušan Živić, naš domaćin, dugogodišnji član stručnog savjeta ovog eminentnog tela. Na početku ću se zahvaliti onima koji sa profesorom su u ovom projektu, koji su ga pomogli, kompanija Nestle i koncern Bambi. Dakle, pred svima nama je treća knjiga ovog projekta, međunarodnog projekta Tajna hrane. U svakoj knjizi su obrađene 63 namirnice, dakle u trećoj knjizi 189, a završno krenulo se, što je logično od onih koji su nam svima poznate, sada su tu već poprilično i egzotične namirnice, šta će biti u četvrtoj, a onda u Bože zdravlje petoj knjizi, to ćemo vidjeti, ali to je na doci da odredi i da se time pozabavi. Tu su sve njihove male, velike tajne, njihove vrline i mane, ali svaka od njih pravilnom primjenom nam pomaže svakako da zdravlje popravimo, da ostanemo zdravi ili da budemo zdravi, dugovečniji i da živimo kvalitetnije. To što nije smisao života da ga živimo dugo, nego da ga živimo kvalitetnije. E sada, srce je pogonski motor našeg organizma, ovo odgovara svim ljubiteljima motosporta, oni će to da razumeju potpuno. Dakle, kako ga sačuvati, i ovo je sada vrlo interesantno, prošli put sam se radovao, pošto rekao na početku, kumstvo, tradicija, zadužbinarstvo, te sve te reči u srpskom narodu su zaboravljene. Zamislite sad kad biste nekom od ovih što su se tako na brzinu, ni krivi, ni dužni, bogatili, pričali o zadužbinarstvu. Nemo što da obaci, ali vidjet ćemo da će Bog da im se prosvetljenje desi. Jel da pa da možda neko znanje bude od nekog od ovih zemljoposednika u kome će da orkestriraju naša deca ili unuci. Da, u stvari deca već, ja. Dakle, prošli put sam se radovao, ali nisam imao priliku da se rukujem sa svojim imenjakom. Evo i sada sam dočekao u 50. godini da se rukujem prvi put u životu sa imenjakom. Dakle, otac privatne prakse, profesore, drago mi. Profesor, dakle, više sam tamo tamo. Dame i gospodo, zadovoljstvo mi je što sam ponovo u Novom Sadu. Prošli put sam promašio, vam se gradio autoput ovde i ove izlaznice, i dva put sam prolazio prema Subotici nazad, nisam mogao da potrefim, bio je mrak, i rekao treći put neću, doći ću danas. I stvarno danas sam došao malo ranije, popio sam gore kafu da sačekam ovog prijatelja primarijusa Živića. Veliko mi je zadovoljstvo da vam predstavim
doajena privatne lekarske prakse primarijske Živića, koji je 25 godina, nećete verovati, četvrt vek u privatnoj praksi, koji je posvetio ceo svoj život pored porodice vama pacijentima i sa jednom svojom specifičnom naravi i šarmom, on predstavlja praktično jednu perjanicu koja je posle ovih 25 godina promovisala dobro zdravlje za običan život, a vidite kako za ljude sportiste da bi postigli vrhunske rezultate. Znate, kad govorimo o hrani, svi misle da je to nešto tako obično i da nekada i sami ne uhvatimo sebe da punimo stomak ko kontejner. Ne poštujemo sebe, ne poštujemo svoj stomak, ne poštujemo svoje zdravlje i jednostavno unosimo bilo šta. Sva sreća, danas imate preko medija, posebno preko interneta, možete da vidite šta se može da izazove loša hrana, šta se može da izazove nekontrolisano uzimanje ishrane i tako dalje. Nažalost, mi u Srbiji, moram da vam kažem, da u zadnjih godina, svake godine to je sve lošije, imamo povećanje broja umrlih od kardiovaskularnih bolesti, pa smo među prve tri zemlje u svetu, što je nažalost loše za sve nas. Godišnje skoro da nestane jedan čitav grad, svaki 6 sati umre po nekom, odnosno na, na 1 sat umre po 6 ljudi u Srbiji zbog kardiovaskularnih oboljenja, 150 umre u toku godine i oko 40.000 za godinu dana. Znate, to je nešto što mi možemo da sprečimo. Tu je potrebna preventiva, tu je potreban porodični lekar sa kojim ćete vi imati ovakav kontakt kao što ćete danas imati sa nama, i da na taj način iskorigujemo u hodu sve naše loše navike. Kada se govori o primarijskom Živiću, ja sam ponao neke slike iz tih naših vremena, ali ja neću moći da ih prikažem. Kada smo mi osnivali privatnu lekarsku praksu 90. godina prošlog veka, vi znate da je bila zabranjena, i da zakonom Ante Markovića je 89. 90. odobrena privatne lekarske prakse. Ja sam se tada vratio za Amerike sa Texas Heart Instituta, tamo sam bio na specializaciji kod čuvenih kardiohirurga Kulija i Debekija i otvorio sam prvu privatnu kliniku u ex-Jugoslaviji. I osnovali smo tada privatnu lekarsku komoru i privatno udruženje i to je sada već 27 godina. Za tih 27 godina prateći, pošto sam ja jedan od osnivača, ja mogu da kažem da je primarijo Živić bio nosilac tog razvoja. Mi smo prošli ratovi, sankcije i tako dalje, ali privatna lekarska praksa se razvijala tako da zahvaljujući nama, koji smo nosili sve to, vi danas imate 4.500 privatnih zdravstvenih ustanova u Srbiji, 3 milijarde eura je uloženo, 10.000 lekara radi i mi ove godine organizujemo 27. kongres privatnih lekara, jedna od tema je kardiovaskularne bolesti, da će primarius Živić izlagati. Kao što vidite, ta permanentna edukacija i želja da što bolje vas lečimo, a to je razmjena iskustva, putovanja po svetu i što bi rekli, ta znanja crpimo iz razno raznih ustanova, mi donosimo ovde i normalno pokušavamo da ovaj procenat drastično smanjimo. Kad bi se mi pitali, to bi išlo na dole, nažalost vi znate kakva je situacija u celom zdravstvu i u celoj državi, siromašna zemlja, malo se ulaže i to ide dobro. Ali entuzijasti ovog kalibra, koji kao što ste imali prilike često da ga gledate na televiziji, on ima svoje emisije, znači izborio se za to. Znači u olimpijskom timu je puno pomogao da se postignu vrhunski rezultati zahvaljujući ishrani i svemu tome, znači on je kao pojedinac puno doprinuo da se taj broj obolelih od kardiovaskularnih bolesti smanji. Ja mu to ime čestitam jer gledajte, malo ima ljudi koji su zanemarili neke druge stvari, ali su se bavili naukom i koji su se bavili pacijentima. On je u svemu tome ostao dosledan. U početku su se neki pitali gde, šta i kako, šta će vam tu sa nekom ishranom i tako dalje. Ali target kardiovaskularnih obolenja, koji vam uzeo i za projekat, da se ovo pokazuje da daje rezultate na terenu i mi se nadamo da ćemo za par godina imati i smanjenje broja obolelih umrlih od kardiovaskularnih bolesti. Pošto je prošlo 27 godina od osnivanja lekarske prakse, a primarijo Živić je četvrt veka, on je otvorio 1992. godine. Ja kao predsednik Udruženja prijatnih lekara Srbije, ovo je povelja koja je Bor privatnih lekara, dodeljuje uglednom članu
lekarske profesije i ja mu čestitam za 25 godina, možda niste znali, ali 25 godina njegova ordinacija slavi ove godine. Mi volimo da primimo priznanja. Ja sam mišljio i kesica neka će biti pored. Ješćemo poslu, bez brige. Hvala, hvala lepo. Jedino bicikl više vodi. Hvala ocu privatne prakse u Srbiji, ali ne samo u Srbiji, profesoru Višeslavu Hadžitanoviću. E sad, postoje oni koji kažu da za zdravo srce nije dovoljna samo ljubav. Moja supruga Katarina se s njima neće složiti nikako, pa ni naša čerka Nikolina. Ali ajde, mislim da je najbolje da to proverimo, pa da čujemo i ovu drugu stranu. Znači, za ovu poetsku, tu ima mnogo onih koji su pisali i dali svoj doprinos. O tome da li je zaista za zdravo srce, odnosno da li zaista za zdravo srce nije dovoljna samo ljubav, evo čućemo od profesora Slobodana Dodića, profesora, odnosno doktora sa kardiovaskularne klinike u Sremskoj Kamenici. Profesor, izvolite. Hvala Višeslave na ovoj najavi. Ja pre svega želim da iskažem svoje zadovoljstvo, da imam čast i priliku da pred ovako celim skupom kažem par reči u prilogu izdanja ove knjige, ove lepe knjige koje je napravio moj dugogodišnji prijatelj i kolega dr. Živić, koga od milošte mi inače zovemo Bracika, i poznajemo se dugi niz godina. Dr. Živić je pionir u ovoj oblasti, znači pogotovo u oblasti koja se bavi kvalitetnom ishranom, i čuli ste od primarice Hadžitanovića koliki je njegov značaj u ovome domenu koje sam bavio prethodnih 30, pa možda i 40 godina. Ono što... Pa možda i više, da. Doktor Živić je danas pozvao uglavnom nas kardiologe, ovde, sedmice gospodina, ne znam, u kojoj funkciji. On je student. On je pacijent, rekao. Imamo malo i sportni. Poznat mi je, možda volontira na kardiologiji. Poznat mi je. Tako da, vi vidite već otprilike iz ovoga da je praktično topik, target onoga što jeste kvalitetna ishrana, to su bolesti srca i krvnih sudova. Sigurno da kvalitetna ishrana utiče i na mnoge druge zdravstvene probleme, odnosno uslovljava da do njih ne dođe, ali je sigurno da su bolesti srca i krvnih sudova kao najznačajnije danas bolesti u svetu. Ja moram da kažem da u našoj zemlji, pogotovo u Vojvodini, najveći broj ljudi, ali ubedljivo najveći broj ljudi, umire i razboljava se od srca i krvnih sudova. U Sjedinjenim Američkim Državama, recimo, smatra se da čak trećina, 80 miliona, boluje od srca i od krvnih sudova. A negde oko 50% ima poremećene metabolizme. Pre svega se misli na visoke vrednosti holesterola. Tako da možete imati u vidu da i u našoj zemlji, znači pogotovo ovaj kraj, zaista jako je pogodan, po znacima navod, za nastanak tih bolesti, i mi na Institutu za kardiovaskularne bolesti zaista imamo jednu ogromnu borbu da nekako to, kako da kažem, pomognemo i da nekako svedemo neke normalne okvire. Napor je ogroman, mi se zaista maksimalno borimo i za sada nekako imamo uspeha, mada pravilna ishrana i lečenje svakako da su od značaja da bi se te bolesti na neki način prilagodile nekim normalnim uslovima. Ono što sam hteo da kažem, da kad sam bio mlad doktor, a to je bilo već podavno, onda smo mi svi gledali da, znači, operišemo, stavljamo stent, u to vreme nije bilo, ali znači to su bile te aktuelne, jake situacije koje smo mi želi kao mladi doktori da učestvujemo. Danas sa godinama shvatamo, a takav je i trend, verovatno i zbog budžeta, odnosno novca koji je sve manji u opticaju, da se sve više pažnje se posvećuje primarnoj prevenciji, odnosno borbi da do bolesti i ne dođe.
Ono što ja kao kardiolog trenutno radim, to je sekundarna prevencija, odnosno mi radimo prevenciju da se bolest ne ponovi ili u znatno manjoj meri ponovi kod onih pacijenta koji su već oboleli od kardiovaskularne bolesti. To je znači zadatak i mi radimo tu takozvanu kardiorehabilitaciju. Svi pacijenti nakon oboljenja srca tipa infarkta, operacije ili nečeg sličnoga se praktično upućuju na program sekundarne rehabilitacije u koje spada značajno i prevencija. I u okviru toga, a nikad nisam verao, verujte li, kad sam bio mlađe da ću se baviti time, shvatio sam koliko je značajno raditi prevenciju i koliko su značajne i ovakve knjige, kao što je napisao moj prijatelj ili moj kolega, znači koje na jedan vrlo lep način daju, znači ovo je sad već treća knjiga na 4 godine, znači u nekom periodu, da je na jedan vrlo lep način karakteristike one ishrane koja je nama dostupna uglavnom, mada ima i nekih elemenata koje su više nedostupne, ali znači to je jedan lep pristup ishrani, jedan stvarno lep način kako je opisano nešto što je kvalitet ishrane i zbog čega bi mi trebali da uzimamo neke od tih nutricijenata, što kaže, ili nutricical. Znači, to su stvari koje i nama, kardiolozima, mnogo pomažu, mi to koristimo u svakodnevnom radu. Ja ću vam samo reći da, na primer, ono što je jako bitno kod srčanih bolesti, to je stvaranje te ateroskleroze, aterosklerotskog plaka, znači, koje je ubistveni mehanizam za nastanak infarkta. Vi u krvnom sudu, ako imate, znači, predispoziciju, imate recimo, ja se nadam da niko od vas ovde nema, ali verovatno da ima, znači, visoke vrednosti LDL holesterola, visoke vrednosti trigliserida, znači, to su dva prerogativa uz povećani pritisak, uz neke druge faktore, pušenje i tako dalje, da dođe do bolesti. Mnogi od ovih prirodnih sastojaka, mi ozbiljne pacijente lečimo sa lekovima koji su ozbiljni, koji se zovu statini ili neki drugi, mnogi od ovih, znači, od ove hrane sadrže jako dobre elemente koji na više načina uslovljavaju da dolazi do smanjenja tog lošeg holesterola, takozvanog LDL ili low density lipoproteinske frakcije, holesterola, triglicerida i znači u svakom od ovih segmenta koje je dr. Žević opisao, vi ćete naći neke od elemenata koje su zaista dobre i koje se koriste u cilju smanjivanja faktora rizika. Jako je bitno da mnoge ishrane koje su navedene i ovde u prethodnim knjigama, kao što recimo sad mi pada na pamet luk, koji je dr. Živić naveo da je to lek za 7 bolesti, znači tradicionalno luk, znači koji ljudi koriste ili manje koriste. Ja znam da je jedna naša komšinica na kraju stano koriste, nikom je to duđe u lift posle nje, gospođa s 3. sprata, ali znači dugo je živela, znači gospođa Marija, znači luk koji ima nekoliko veoma važnih osobina, među kojima je jedna od najvažnijih jeste da ima i karakteristike antioksidanta, odnosno supstance koja sprečava da se taj holesterol pretvara ono patološko jezgro za nastanak sklerotskog plaka koji će da pukne, koji će napraviti infarkt. Znači svaka od ovih ishrana, odnosno kako bih nazvao, namirnica, znači ima neke svoje elemente, bilo se tiče vitaminskih, bilo se tiče antioksidantnih elemenata, elektrolitskih i tako dalje. I mi zaista našim pacijentima, na osnovu i ovakvih štiva, kao što je dao dr. Živić, možemo sa nekim većim, kako da kažem, samopouzdanjem da preporučujemo i taj neizbežni element. Nije samo, znači, prestanak pušenja, nije samo regulisanje arterijske hipertenzije, nije samo fizička aktivnost, to su fantastične stvari, treba da se kombinuju, ali znači ishrana, jako bitna da bi se pacijent, znači, doveo zaista u neko stanje, da bi omršavio, da bi, znači, u neki svoj, neku homeostazu, neki svoj balans u organizmu napravio. Zato mislim, evo, kao čovek koji zaista već dugo radi ovu kardiologiju, da i ove stvari su jako potrebne i mi, kliničari, kroz ovakve stvari stičemo određena znanja i obični ljudi mogu ovde da nađu, koji nisu medicinski obrazovani, mogu da nađu vrlo lepe elemente za njihovu neku edukaciju, u smislu toga šta je dobra ishrana i šta nije. I zato, znači, ja još jednom mogu da iskažem svoje zadovoljstvo, da je ovako jedna knjiga koju je napisao, znači, moj kolega i moj doktor,
i moj prijatelj, dragi dr. Živić, jedan od doprinosa da što više takvih saznanja znači, bude dostupno što široj populaciji. Ja mu želim, znači, pošto ovo je jedna lepa knjiga koja je grafički, zahvaljujući i dizajnu i dizajnskom studiju gospodina Radoševića Baneta, fantastično urađena, znači, kao što je uvijek dr. Živić sve radio vrlo perfekcionistički, znači, mogu da pohvalim i tu stranu ove knjige. Znači, ja mu želim da u svom budućem radu i dalje sa ovakvim elementima doprinosi tome da i mi, kliničari, ali i drugi, što više saznaju po kvalitetima hrane i na taj način zaista pomognu da i ova naša bolna kardiovaskularna populacija u Vojvodini, pa i šire, jer pošto je to međunarodni projekat, ima apsolutno korist. Još jednom se zahvaljujem i hvala vama na... Današnjem sugrađaninu, poznatom kardiologu, profesoru doktoru Slobodanu Dodiću sa Instituta za kardiovaskularne bolesti u Sremskoj Kamenici. Da li i koliko ishrana pomera granice u sportu, koliko utiče na sportska dostignuća? Evo, to je rekao profesor Hadžitanović. Kada je profesor Živić počeo sa svojom privatnom praksom, zvučalo je to stvarno malo šaljivo, bavi se ishranom na ovim prostorima, hajde da se u Etiopiji bavi ishranom, pa da savjetuje kako da se preživjelo ovde, to šaljivo kad su ovde svi stručnici, i bila jedna reklama, u ovoj zemlji su svi stručnjaci, ali dobro, sada svi imamo priliku da pratimo s pažnjom ono što se dešava oko Novaka Đokovića, koji nas predstavlja bolje nego sve ambasade, to bi trebalo sve pozatvarati, samo tog čoveka da još podržimo malo, neka vam radi svoj posao, a ovo je bolje da ne kvare. Promjena ishrane kod njega je doprinela zaista skoku, to smo svi smo bili svedoci kada je sa drugog mesta, posle nekih godinu i po dana, uporno drugog mesta, u roku od nekoliko meseci skočio na prvo mesto. E sad opet neki tvrde da je malo se tu preteralo, tu nekih ima i filozofa i mudraca koji su oko njega, ko će to znati, ali prosto čovek nije mašina, treba tako da posmatramo, ali činjenica je da je Nole bio umoran u jednom periodu na kraju dugih mečeva. I da promjenom ishrane i dovođenjem onog, sad zaboravio sam kako se zove, naši čovjek. Četović. Doktor Četović, koji mu je bio savjetnik za ishranu nekih pola godine, da se desila promjena. Dakle, to je neminovno. Međutim, šampion se rađa. Verujem da će se svi koji se bavili sportom, kako god rekreativno, uopšte nije potrebno profesionalno, da će se s tim složiti. Šampion se rađa, iako se šampion i stvara, i to je tačno, i brusi, ali prosto dijamant se stvori kao dijamant, a onda da li će da ga bruse Jevreji tamo u Holandiji, Belgiji ili gde već u Izraelu, to je manje bitno. Sa nama je danas čovek koji je rođeni šampion i čovek koji je doprineo, koji je prosto svoju misiju prepoznao, ali ja bih rekao jedan od tragičara, jedan od najvećih tragičara srpskog sporta, jedan od najvećih šampiona srpskog sporta, jer kada dva puta na dva velika šampionata budete srebrni, a pri tome i mi koji nismo nikad ušli u ring i bavili se plemenitom veštinom, znamo, ne sam se samo na kome, da li na olimpijadi ili na, gde je bilo očigledno da je on bio zlatan, a ne na olimpijadi, tako? E onda, to smo baš komentarisali, doktor Živić i ja, u stvari doktor mi je rekao da je taj snimak nestao, pazite, volšebno, nema ga nigde, ne može da se pronađe snimak te finalne borbe, jer kažem, to svakome je jasno i očigledno da smo imali zlato, da on je bio srebrni. No, on je svoju karijeru pozlatio svojim ponašanjem, svojim stavom životnim, on je stvorio nove šampione, bio jedan od najuspešnijih i dalje trenera u ovom plemenitom sportu, nadogradio je svoju sportsku karijeru, jer je magistar, profesor fizičke kulture, svakako jedan od najvećih šampiona u ovoj zemlji. Zadovoljstvo mi da vam predstavim Tadiju Kačara. Dragi naš doco, kako ga mi iz Milja zovemo, poštovani skupe, pripala mi je izuzetna čast da u ovakvom ambijentu našeg prijatelja Baneta Radoševića obratim se ovako eminentnom skupu, obzirom da su pre mene govorili značajno pametniji ljudi koji imaju šta da kažu. Ja ću da kažem nekoliko rečenica o doktoru. Doktora znam
iz đačkih dana, jer smo zajedno generacija u srednju školu išli kad je on igrao fudbal. Vrlo je dobro igrao fudbal u fudbalskom klubu Vojvodina u Podmatku, kad sam ja počeo da se bavim boksom. On je bio izuzetno popularan zato što je bio izuzetno talentovan za sve oblasti. Bio je vrlo dobar muzičar. Svirao je to i onda devojke kad dođu na igranku samo gledaju one muzičare, a mi ovako okolo sa strane ne možemo ništa da uradimo koliko to mogu ovi koji su tamo na sceni. Roditelji su verovatno uticali na to da ga upiše na tako prestižan fakultet, medicinski fakultet, koji podrazumeva apsolutnu posvećenost mladog čoveka, ne 100%, nego 120%, da bi se završio medicinski fakultet. Doktor naš je to uspeo, posle toga rekli su ljudi kako se sam upustio u koštac da se bori i izbori sa svojom privatnom praksom i sa svojim kvalitetima kojih on neosporno ima. Da doktor ima izuzetne kvalitete što se tiče toga veoma značajnog segmenta ishrane u sportu, jer hrana to je pogonsko gorivo. Da li si svi poslab benzin u auto, onda će auto slabo da ide. Ako je dobro benzin, onda će auto dobro da ide. Tako da je doktor pokazao izuzetne rezultate i stavio temelje tog, te delatnosti, tog segmenta u vaterpolu prvo. Prvo u fudbalski klub Vojvodina, gde je godinama bio igrao u fudbalskom klubu Vojvodina, pa onda sa vaterpolo reprezentacijom koja je naš najbolji reprezent pored Novaka Đivokovića. Vaterpolisti su svaka im čast, svi znamo da su oni osvojili sve te moguće titule i medalje, a ja sam onda zamolio doktora da zajedno, kad sam postao selektor reprezentacije, da zajedno probamo i u bokserskom sportu da napravimo neki rezultat. Imali smo dobre akcije 5 godina, dobre aktivnosti, bokseri su osvajali medalje na velikim takmičenjima, tako da poslednje medalje koje su osvojene u, onda smo bili SRJ, su boksarskog sporta, onda kad je doktor bio doktor reprezentacije, a ja kad sam bio selektor. Tako da primjena, praktična primjena znanja znači opšti rezultat i opšte dobro. Tako da ove knjige koje doktor objavljuje, nadam se da će imati dobru prođu kod te publike, kod onih korisnika, i da će dati rezultat, da će se smanjiti ovo o čemu su doktori govorili pre mene. Zahvaljujem se doktoru, zahvaljujem se celom skupu što su tebe saslušali ovih par minuta da sam govorio o doktoru sa ovog aspekta njegove praktične primjene tog znanja koje ima. Hvala vam. Hvala čempu, šampione, jedino ovdje može ta stara srpska reč kraći na čempu da dođe u obzir. Da potrebim medicinsku terminologiju, zarazio nas je doktor. Dobro, u ovim vremenima veselim vunenim neko je napisao, proročki pisao u vunenim vremenima, dakle u ovim i ovakvim vremenima koja grebuckaju, kao one koji su alergični na vunu kad obuku rolku, dobro ne bi vam došla transfuzija novca, o novcu je pričao i Slobodan, čini mi se, tako, profesor Dodić. Dobro bi nam došla i transfuzija optimizma. Nije baš optimistički kad odete u Zmajovinu gimnaziju, pa napravite neku anketu, pa dobijete otprilike 90% odgovora, a tamo su štreberi, oni koji bi trebali da vode u zemlju, znači dobri đaci, da oni razmišljaju samo o karti u jednom pravcu. Tako da je to nešto što ne daje optimizam. Dakle, optimizam nam je mnogo važniji od para u ovom trenutku, ali transfuzija optimizma bi nam dobro došla i transfuzija kulture. Na ovim prostorima mi smo u Srpskoj Atini. Nadam se da će ona ponovo da zasluži taj naziv. Ne samo naziv i težinu koju imala u našem narodu. Pa smo se na tvrđavi, na drugoj najvećoj tvrđavi, o tome bi mogao da nam priča arhitekta Dević,
nismo ni svesni kako blago imamo. Druga najveća tvrđa u Evropi, jedno čudo, potpuno arhitektonsko, projektantsko. Nismo se slučajno okupili u ateljeu našeg dragog prijatelja, koji je likovni umetnik, dizajner, idejni tvorac, kreativni direktor jednog instituta u gradu kulture, instituta za transfuziju kulture i dizajna, i tako dalje, i tako dalje. Bane Radošević, doktore, bolje te našli. Dragi prijatelji, ovde kada pogledate oko sebe, to su plakati kulturnih manifestacija od 75. godine. Političari su skloni da kažu kako je Novi Sad grad kulture. Evo, ovde, na ovom mestu, ja imam i dokaze. To je to. I sad ja, koji sam radio za izložbe, za koncerte, za jazz festivale, za neke razne druge festivale, otkud ja da radim knjigu za našeg uvaženog doktora, pa je to je sasvim normalno. To je zdravstvena kultura. A kako to zdravstvena kultura? Pa svi znamo šta se desilo kada je Eva dobila jabuku. Vidite koliko nas ima. Onda je bio jedan Newton, njemu je pala jabuka na glavu i on je dobio ideju. Evo, doktor Živić nam je dao jabuku da trajemo što duže. Hvala vam. Hvala, Bane, za sve što radiš, odnosno što si radiš, što ćeš tek da osmišljavaš. Polako, polako, da. Priđo smo mi kraju čokolade, onom drugom. Znate da su nam ovde toliko podvala napravili i stavili i dali od istorije do mnogo toga drugog, tako da mi generalno živimo u Matrixu, pa svako od nas pokušava da otkrije neki deo, da raštlani, da objasni, rasvetli i tako dalje. Tako i ona latinska men sane in corpore sano je rečeno u zdravom telu, zdrav duh, pa su počeli da bilduju svi i da se napucavaju. Da mlad personalni trener Ronisa Vukjević kaže: menjajte svoj izgled načinom razmišljanja. Na doktorica iz Moskve koja je radila sa ruskim astronautima i sa vrhunskim sportistima, sa roniocima na velikim dubinama, znači sa super ljudima, kaže: ta sentenca ne znači, ne prevodi se i nije smisao u zdravom telu zdrav duh, nego zdrav duh u zdravom telu, jer duh prvo beše, pa onda sve ostalo u početku beše reč. Naš profesor i ta doktorka Larisa Fotina kaže: nijedan lek ne može da zameni kretanje, ali zato kretanje može da zameni pokret mnogo, mnogo lekova. Pošto je naš doktor sklon preterivanju, on je i u tome preterao, znači ne samo kretanje i šetnje, nego je on seo na biciklu i šparta po ovom gradu, i ne samo što on šparta, nego pravi sve veće gužve, tako da se mi ulazimo sa sve više ljudi, jer kad god dođete kod njega u ordinaciju, natrčite i spotaknete se u biciklu, zato brate pažnju kada otvarate vrata. Šta je sve doktore kaže, to je za novog pacijenta. Ja njima kažem: bi biciklu da nabavite, oni dolaze tri nedelje. Doktore, znate, ma gužva, ne stiže, ma... Odlično, kao dobro, samo da ja vidim, da izmerim lakat, to, potkolinicu, sledeći put kad dođe na konsultacije, bicikl izvolite, simbolično uplatite i to je vaše, sedi, vozi. Dakle, čuli smo, rekao je Čem, u stvari ovde je sada šampion, doktor je i svirao, i pevao, i trčao za loptoma sada na biciklu špartovim našim gradom. Dakle, naš domaćin i krivac za ovu priču koja rasti i razvija se, priču o hrani, u ovom prostoru kom je ta priča neophodna sada. Primarius profesor dr. Dušan Živić, profesore, veliko mi zadovoljstvo da sam deo. Hvala, pretencijo, da ne bude, nisam baš profesor. Ja sam, kažu, u futbolu neki put. Tu su ovi moji drugari za rekreaciju, nemojte se smijati. Ne. Biće i to. Dragi prijatelji, dragi pacijenti, dragi sugrađani, zadovoljstvo mi je što mogu da vas pozdravim.
da vam se zahvalim što ste došli da pozdravite promociju treće knjige iz projekta Tajna hrane. Čuli ste, samo treba da jedete jabuku, bit ćete mladi, zgodni, šarmantni, živjet ćete 100 godina. Do. To je to. Znači šta? Evo moji prijatelji, kolege, drugovi su toliko govorili i to me podsjetilo na nešto, sve se to jako teglo. Znate kako, kad sam bio mlad doktor, bio sam tada, kažu i lep, sada, kažu moji drugi, sad nismo više ništa, nije tačno, sad mi idemo novi pubertet, ide, rastu nam novi zubi i sve. Prema tome samo pazite šta se ručka, to je najvažnije. Htio sam ovu jednu malu anegdotu, radio je, sam počeo sam da radim u izvršnom veću, to su me namjestili ovi moji iz Vojvodine, znate, ne možete vi biti doktor sa klinike. Kao baš sad, oni kaže, jesu mi htjeli, idemo sad u subotu, se igra tamo i tamo, tada je bila još velika Jugoslavija, idemo časkom, nije to bila ova Liga Kisač Varoš Temerin, znate, mi smo išli u, i u ovo naše bratsku, hrvatsku i tako dalje. I, znači, obilazili smo ove naše, ovo naše inostranstvo sad okolo i ovaj, postaviš ono mene izvršno veće. I sad ja dobio tu neku veliku funkciju, ja sam gledao samo kako da pobegne. Ma vreme nikako da prođe, znate, dođete ono, do 9 sati do ručka, uf, nikako. Sad mi ovako protrči, ovako za minut je 4 sata. Bilo je dosadno, ali bilo je tu i dobrih strana. I sad, tada je bio glavni sanitarni inspektor u Novom Sadu, doktor Mika Doroški. Ja sam onako sa strahom poštovanja to gledao, znate, kad sam dolazio u tu belu zgradu, ja nikad nisam došao bez gravate, tad sam nosio kravatu. I on je onda mene učio, kaže, slušaj sine, u Titelu su najbolje bele vešalice, tako sam je učio medicinu. Kaže, u subotu imamo godišnju skupštinu sanitarne inspekcije u Mitrovici. I sad mi svi radove nešto, čitamo ovo, izlazi doktor Doroški i kaže, ajde, ajde, 12 sati supa se ladi, ajde, završaj, gotovo, gotovo. Tako je, prema tome supa se ladi, mi smo ovdje spremili nešto, neću ja ovdje dugovačiti. Hvala vam što ste došli, hvala vam, ako nađete sebe malo u knjižicama, bit će tu neki lepi stvari, neko će se nešto svidjeti više i manje, nađite neku svoju priču. Ja sam našao svoju priču, pazite, ja sam sada najbolje u kući, u ovaj, pored čerke i ovaj žene, smem nešto da kažem kad se kuva ručak. Hvala vam još jednom. Hvala, čerke, ljubav.